Nemanja Blagović, 16-godišnjak iz Kraljeva, može se pohvaliti da je prvak Evrope u MMA borbama. Evropski šampionat organizovan u Beogradu bilo je tek drugo veliko takmičenje za ovog momka, koji se prethodno okitio i zlatom na državnom prvenstvu. Uslove i priliku za ovako velike uspehe pružio mu je klub Feniks, u koji je došao prvi put sa nešto drugačijom idejom. Kakvi su Nemanjini počeci u ovom sportu i zašto se baš odlučio za MMA, rekao nam je sam borac. Došao sam ovde da treniram. Prvo sam startovao sa brazilskom džiu-džicom, zavoleo sam rvanje i tako sam jednostavno počeo ovde. Treniram, svidio mi se ambijent, svidili su mi se drugari, treneri, sve je bilo kompletno. Došao je taj period da treba da krenem se takmičim, krenuo sam da se spremam, osvojio sam državno prvenstvo. Posle toga je došlo i ovo evropsko, to smo osvojili. Trenirali smo jako, pripreme su bile veoma dobre, dva puta dnevno smo trenirali svaki dan. Škola me je tu malo omela, inače bismo trenirali više. Jednostavno, sve je na nivou, kompletni smo, kako u stand-upu, tako i u rvanju i na podu. Čini se da je mladi Nemanja kompletan takmičar, jer kaže da voli i rvanje, ali i borbu u stand-upu. A jedan od uzora mu je naš poznati MMA borac Aleksandar Rakić, koji je svojim stilom i borbama pobrao simpatije svetske MMA scene. Morao je Kraljevčanin da pobedi dva protivnika da bi došao do titule najboljeg na evropskom prvenstvu u Beogradu. Treniram već skoro dve godine. Ovo državno prvenstvo nisam mislio da ću da osvojim, nisam mislio da ću da izgubim, tako da bila je 50% šansi za gubitnike, za pobedu, tako da pobedio sam. Za evropsko prvenstvo takođe 50-50, nisam hteo previše da se nadam da se nikak posle pokajao. Imao sam dva meča na evropskom prvenstvu, dva meča manje od ostalih, zato što je to teška kategorija, ali smatram da je to prilike. Dolađemo na isto, ja u teškoj i neko u lakšoj gde ima više takmičara. Stovamo jači udarci, jače rvanje, sve jače, a ovo je samo više, sve ću da kažem, lakše. Isto je tamo teško, naravno, samo što je više na kondiciji. Ponos i sreća su prva osjećanja koja su se pojavila kada je shvatio da je pobedivši prvo makedonskog borca, a zatim i ukrajinskog vršnjaka, postao najbolji na starom kontinentu u njegovoj kategoriji. Taj nokaut me jednostavno iznenadio, nisam to očekivao da ću da uradim. Posle protiv Ukrajinca sam već očekivao pobedu. Tako da sam bio veoma srećen i zadovoljan, jer sav taj trud koji sam uložio u pripreme se isplatio. Koliko dugo si se priprema za ovo prvenstvo? Imaš li podršku, da kažemo, roditelja, drugara, svih oko tebe, kako sad gledaju na to? Da, pripremao sam se otprilike oko dva meseca za državno i samo smo posle nastavili istim tempom za evropsko, tako da je to otprilike tri meseca. Imam podršku porodice, podršku drugara, svih oko mene, svi mi podržavaju, svi su tu uz mene. Preporučuje mladi borac svima da dođu u Feniks i da se oprobaju u nekoj od ovih veština i na pravi način utroše višak energije. Pomenuti klub već dugo opstaje u našem gradu, a sve je više mališana koji žele da vide i probaju ovu vrstu sporta. Pre svega, MMA klub Feniks postoje od 2006. davne, kada je naš, to jest moj drugar i partner u zločinu, Ivan Knežević, započeo celu ovu priču kao jedan pionir MMA sporta u Kraljevu. Pre nekih možda 4 do 5 godina, sa njegovom željom da ovaj sport podigne na viši nivo, kontaktirao je mene i da zajedno krenemo u nove pobede. Ono što se danas vidi, a to su rezultati, s našim zajedničkim i predanim radom, MMA Feniks se pokazao kao jedan od stubova MMA sporta u Srbiji, gde svake godine imamo određene prvake države u mlađim uzrastima. Sada, evo, kruna naše, da kažemo, trenutno karijere je evropsko prvenstvo i šampion na evropskom prvenstvu Nemanja Blagović u kategoriji do 120 kg. MMA jeste jedan od sportova koji uživa sve veću popularnost ne samo u svetu i Evropi, već i kod nas. Važno je istaći da ovo, iako tako ne izgleda, nije divljački sport, već jedna od borilačkih veština koja se zasniva na rvanju, udaračkoj tehnici, a za takmičare do 18 godina nisu dozvoljeni udarci u glavu. Sve je više mališana koji se okreću borbama, a mi možemo da očekujemo svakako još dobrih rezultata.